Naredna sednica Gradske skupštine zakazana je za petak 23. jul. Šta će se naći na dnevnom redu naredne sednice Skupštine grada saznaćemo od predsednika Gradske skupštine Mladena Bogdana, koji je i gost dnevnika televizije Kikinda. Dobar dan, hvala što ste se odazvali pozivu. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Naredna sednica, malo čas rekoh, zakazana je za petak. Zakazali ste ovu sednicu sa 12 tačaka dnevnog reda. Šta je to što će se razmatrati? Pa mi smo sednicu zakazali pre svega zato što smo u zakonskom roku i moramo da usvojimo šestomesečni izveštaj budžeta grada Kikinde od januara do juna 2021. godine. I to će biti jedna dobra prilika da predstavimo građanima i javnosti naš rad u ovih šest meseci. Bilo je lepih stvari, bilo je dobrih stvari, budžet se realizuje u dobroj meri, 44% izvršenje budžeta za ovih šest meseci. Imamo stvari kojima možemo da se pohvalimo, jer znate kako, suština svega toga kako se vodi grad i kako se vodi finansije grada je da sve bude stabilno. Da bude stabilna privreda, imamo da se pohvalimo time što su porezi na zarade nikad veći, što je porez na imovinu nikad veći, tako da imamo stvari kojima možemo da se pohvalimo i ja se nadam da će i naši stručnjaci imati priliku da lepo predstave ono što smo do sada uradili u prvih šest meseci. Svakako da ćemo u petak imati priliku da više informacija dobijemo o tim temama, a o tome smo, evo, podsjetiću gledalce, razgovarali i sa zamenicom gradonačelnika Dijanom Jakšić-Kiurski, koja je bila gošća emisije Rezervisano i između ostalog govorila je i o tom izveštaju o izvršenju odluke o budžetu grada u periodu za prvih šest meseci. Na sednici će biti razmatrani i godišnji izveštaj o poslovanju javnih preduzeća. Jeste, direktori javnih preduzeća će prisustvovati sednici Skupštine. Oni će imati priliku da obrazlažu i da govore o izveštajima o radu za 2020. godinu i da upoznaju i građane i javnost o tome kako su preduzeća poslovala. Svi mi znamo koliko je teška bila 2020. godina i da je samo funkcionisanje javnih preduzeća bilo ograničeno, da neke stvari nisu mogli da ispune, da je bilo ograničenja što se tiče i finansijskih sredstava, ali ono što je dobro da su oni dobro poslovali i nadam se da će imati prilike da svoj rad u dobroj meri predstave, pošto jeste bio pozitivan. Još jednom ću podsjetiti, težak je period bio pred njima i pred svima nama, a javno preduzeće i dalje funkcionišu dobro i tu su nam na usluzi, da nam pružaju sve usluge koje oni imaju svoje nadležnosti. Što će se još naći na dnevnom redu sednice, a da nije u vezi sa izveštajem o finansijama i da se ne tiče rada javnih preduzeća? Pa imamo jednu jako lepu stvar. Na prošloj sednici smo imali kuglaški klub, a na ovoj sledećoj sednici ćemo imati odbojkaški klub. No šta je u pitanju, imat ćemo davanje saglasnosti na upotrebu imena grada u nazivu odbojkaškog kluba Kikinda. Zašto je to lepo? To je lepo zbog toga što ne samo oni klubovi koji se takmiče bi trebalo da u svom imenu nose ime grada Kikinde, no što je to i sa druge strane i dobra prilika za promociju grada gde god da oni učestvuju, gde god da se nalaze, gde god da se takmiče u bilo kom obliku takmičenja, turniru, ligi i tako dalje, i oni će uvek imati priliku da promovišu ime grada, a što je u interesu samog našeg grada Kikinde, i mi zbog toga želimo da im damo saglasnost na upotrebu imena grada. Od prošle sednice one se ponovo održavaju u svečanoj sali Gradske skupštine. To je novo u odnosu na jedan period pre toga, kada su sednice zbog epidemiološke situacije održavane u Narodnom pozorištu i u Sportskom centru Jezero. Da li će tako i ostati? Mi se nadamo da će tako ostati. Jeste novo u odnosu na pre, no mi se vraćamo u našu svečanu salu. Pratit ćemo epidemiološku situaciju. Ja se nadam da nećemo imati više potrebu da se selimo iz svečane sale. Ono, znate kako je bilo i zbog čega smo morali da izmestimo naše sednice u neke druge prostore. Mi iz naše svečane sale možemo da obezbedimo i uživo prenos sednice koji može da se prati na Facebook stranici grada Kikinde. Nadamo se da ćemo ostati. Opet apelujem na sve i građane i odbornike, pre svega kao predsednik Skupštine, da vodimo računa o
zdravstvenom stanju, da vodimo računa o epidemiološkim merama, ko se nije vakcinisao, ja apelujem da se vakciniše i da nam se ne pojavi ponovo, ne daj Bože, neki novi talas koronavirusa. To je naravno najvažnije ne samo zbog zdravlja ljudi, nego zbog samog funkcionisanja grada i naše Srbije. I našeg celokupnog života, a mislim da je ovo prilika i da najavimo još jedan događaj, tradicionalni i lep, koji će se takođe odigrati u svečanoj sali Gradske kuće, ali naredne nedelje. Jeste, u svečanoj sali Skupštine grada 26. jula mi ćemo ponovo drugi put ove godine imati podelu bebi paketa i trebalo bi da uručimo 111 bebi paketa za decu rođenu aprila, maja i juna ove godine. I znate kako to već izgleda, to je onako jedan lep svečani događaj, bude puno roditelja, bude dece. Mi sada nećemo posebno apelovati da se deca ne dovode, malo su blaže mere u pitanju i mi znamo kolika je sreća roditelja kada imaju priliku da dobiju taj paket i da njihovo dete bude prisutno. Nećemo sada apelovati da se deca ne dovode, no opet ćemo podeliti roditelje u dve grupe zbog samog prostora i mi želimo time da odamo jedno priznanje svima njima koji se bore za svoje porodice, za svoj grad, za svoju zemlju i taj jedan bebi paket jeste neka simbolika koja može da pomogne njihovim porodicama u tom najranijem dečjem uzrastu, a s druge strane ipak može i da služi roditeljima i bebama u odrastanju i možemo da kažemo da je i ta vrednost, ukupna vrednost bebi paketa oko 8.000 dinara, tako da s jedne strane jeste simbolična pomoć roditeljima, ali i vredan poklon. Tako je, s druge strane i vredan poklon i ja se opet unapred radujem tom događaju zato što stvarno to je jedan najlepši događaj u godini. Hvala vam što ste bili gosti Dnevnika televizije Kikinda. Hvala vama na pozivu. A u Kikindi je nedavno održan humanitarni plesni festival Key Dance Fest. Kako su organizatori i najavili, sav prihod namenjen je dečijem i školskom dispanzeru.